Sada idemo kratko do naše Milice. Ljubav je kada znaš šta da pokloniš, to kažu u Institutu za transfuziju krvi i pozivaju sve zaljubljene da ovog vikenda doniraju krv. Milice će nam reći gde sve ovog vikenda možete da date krv. Milice, dobro jutro. Još jednom izvolim. Dobro jutro, Marija, i tebi još jednom, mislim, našim gledalacima. Da, za Institut za transfuziju krvi ovaj vikend je u znaku ljubavi. Sa mnom je ovog jutra Dušan Serafimović ispred instituta. Dobro jutro. Gde sve zaljubljeni ovog vikenda mogu da daju krv? Danas, pored instituta, od 8 do 15 časova mogu dati ovde, na Čukarici ispred Doma zdravlja u Požeškoj ulici, od 9 do 14 časova, i u Borči Retail Park Stop Shop. Naš autobus će takođe biti postavljen od 11 do 16 časova sutra, baš na sam dan zaljubljenih. Mogu da daju od 12 do 17 časova na dve lokacije, ispred Beo centra na Zvezdari, ispred shopping centra Ušće na Novom Beogradu. Posle toga nam slede dani praznika 2, za sada imamo stabilne rezerve, ali ono što nam sledi su upravo ovi neradni dani, zato pozivam sve dobrovoljne davaoci krvi da se odazovu. U ponedeljak i utorak će institut biti otvoren za sve njih od 8 do 15 časova. Imaćemo zimsku kampanju u opštini Bogatić i pozivam ih stvarno da se odazovu, jer zaista je važno da imamo uvek stabilne rezerve i da u pravom trenutku možemo da reagujemo na sve izazove. Da li postoje određene krvne grupe koje su u nedostatku ili su nam potrebne kao i do sada sve? Sve, naravno. Shodno tome kolika je zastupljenost neke krvne grupe, tolika i potreba za tom istom krvnom grupom, tako da uvek pozivamo davaoce svih krvnih grupa da se odazovu. Ponavljam još jednom, izuzetno je važno da imamo stabilne rezerve. Hvala vam što ste izdvojili vreme. Evo, ja ću samo za kraj da dodam da svi zaljubljeni koji dođu u ovaj autobus na Čukarici ili na bilo koju drugu lokaciju koju je Dušan rekao, dobit će ovu malu šolju na poklon, simboličan poklon za sve zaljubljene. Evo, Marija, baš i u bojama naše televizije. U stvari ne, doći ćemo prvo da damo krv, pa onda ćemo da uzmemo šolju. Hvala ti.